To što si snimio, to je od ozgo bilo, a? Bio, tamo, kada najpije tamo. Gdje si, Srđan Minić? Srećan rad. Tu je cera. Kako ste, gospodine? Lele, gledaj ovo. Kako, sad je ništa. A? Sad je ništa. Pogledao kude je gore bila. Gledao kude je. Nikad nije bilo. A kad je bilo to? Pa popodne. Znači, to je za sad vremena je se desilo sve. Od ozgoj? Tako. Pa to je nosilo, vidim i kamenje. Sve ovo opove, koliko kamenje to. I šta sad oni hoće da to zatvorite? Ne, mi samo da osposobimo da tu ima gaz prelaz, da mogu funkcionirati dok ne stane voda. Pa dobro, i ovamo može se prođe dok to ne zatvore malo. Dobro, imaju oni mjesto ovamo, mogu i manji kamenje da prođe. Znači, ta preće se odvijeta. Tu da napravimo gaz da prolazi dok ne stane voda, onda se sanira cijel taj deo. Ovo je hitna intervencija samo za ne daj Bože. A kad? Kad ste došli? Tu smo mi reći jedno pola sata. Mi smo bili prvo da vidimo što se dešava. Da. Znamo koja mehanizacija nam je potrebna. Ali i sanacija pri dok ne stane voda je nemoguće, ali ćemo osposobiti da bude put sasvim prohodan i za putnički automobil. A već su prošli. Već su prošli putnički automobili. Tu je bilo naređeno njih možda 10-15 što ladeni, već to putnički automobili i jedne i s druge strane. Evo vidite su prošli. Čekaj, znači Pasavče i Sinja glava su bili odsečeni? Odsečeni potom. Koliko vremena? Samo to popodne, koliko je bilo. Od par četiri? Sat. Pa tako je, par sat. To je gore palo mnogo kiša, sigurno. Pa mnogo. I to je, to dođe ko harmonike, iz svih dolova se reka sila u glavni dol. I to je dobro, sila. Dobro, sad ajde da ne filozofiramo, ali to se otprilike zna kad su velike kiše, da to mora se odvede negdje. Evo, ja sam u penziji, ja nisam imao prilike da vidim da se ovo dešavalo. I tu voda ne teče ni kad se sneg topi. Konzorcijum? Ovdje da te snimim, čoveče. Čekaj, ti mladi jero ste sad? Ne, a? Pa mi sad od teren idemo i iz Činiglovci. A šta, i tamo bilo? Isto hitne intervencije, isto hitne. A? Isto bilo? Tamo je pre nedelju dana odnešeno. U Činiglovci? Da. A sad ste ga... Tamo znaš koja voda ima, mora da otideš da vidiš. Pa će morati da intervenišu u Dojkinci, pa će morati da intervenišu na put za jezero ispod Bumbu. Ovaj klizice je došlo do belu liniju na sredinu puta i vremena su... Njegova firma i Eratrans rade ove intervencije, jeste, tako? Je, tako je. Znači ono što je najgore, vama palo u delu. Dobro. Sami su nudili, nisu nikom. Pa dobro, naravno. Ček, sad vi pokušavate tu zatvorite ovdje. Zatvorimo i od dola će povučevamo. Samo dok se dobije dola širina da mogu da prođe. Da pravimo od ovamo. Da možda okrenu. A i to, pa kako ćete ovu vodu? To ne možda zaustaviti, ali što te... Ma nije duboko. A? Znaš koliko je malo vozila. I preko ove vode su prošli sad? Rano vide se tragovi od vozila, pa prošli su tada. Ništa više nije strašno, nema kamenja. Prođu, ali mi ćemo još malo da popravimo da zabreće može se odvijati svim normalno, ali sa svim normalno tok ne uvedimo. Verovatno će tu biti potreban, da ne kažem, i projekat, ali potporni zid svakako. Morat će da se uradi ovaj adekvatan propust koji će da, tako je, da reguliše. Da. Inače,
Ne, ali ovo je, što ti kažeš, nikad nije bilo ovako. Nikad. A? Nikad. Mora... Od kad ja pamtim, a evo 60 godine. Pločasti propust. Najverovatnije. Ispod puta. Ne, pločasti pa cevi. Pločasti propust, kao most. Kao pe. A, da. Tako da ova voda ne može da narušava više puta. Boga mi, ovo će teško biti. Ne, to ti mi je dovoljno da on ima prolaz, na 3,5 metra on ima prolaz da se saobraćaj odvija, čak i kamioni mogu da prolaze. I gde sad ide ova voda? To je kroz ovaj blato, baš kroz blato, tako, i pun je kanal kad se dolazili. Kroz blato? O, a tamo će, sad će tamo da napravi na putu. Ne, kroz, kažem ti, kroz Rasnicu i Tvari Čepli, ne kroz blato. Kod ne, blato, ali Rasnička reka nije veli. Sretjen je u blato, tamo možda obiđete i tamo ima, čujem, ovaj... E, pa treba neko da obavesti ovo, pa, što me obavesti od njeg dvojica, hvala im, moj drug. To dobro. Dobro. Kada će to da završite? Ovo što je najhitnije... To što je najhitnije večeras će da se zvrši. Sad vi koristite ovo kameno da to zatrpa. Pa moramo. To zatrpimo, znači to nije nikako trebno. Ja znam da ovamo mora da se radi potpuni zid, mora da se radi adekvatan propus, da ne bi se opet ponavljalo ono što sada će. Pa i ovo se treba malo izravniti. Naravno. Samo ti kajem da je sreća što je stena od uzdoli, napredi dođe. Stena, ovdje je stena. Stena, ovdje je stena. Stena, ovdje je stena. Neka pogledajte tu dole. Znači, od ovdje praktično je na 30. Koja je stena koja je crvi. Uzmi, pa snim. Pazi, ja ti mi spadu telefon. Ozbiljan zahvat je, to tek tako dođemo pa i će resim. Pogotovo što sve više ljudi ide gore. Pa... Vjera svaka čast. Na... A vjera. Vjera na... Evo ga... Ajde tebe da čujem. Ti si iz Pasjača. Tako je. Je li ovo bilo nekad ovako? Ja ne pamtim, ali nikad do sada. Dobro, ti si mladi. Pa, on je mladji pa ne pamti. I stari kažu i stari da ne pamti. Danas bilo dosta ljudi. Ej, aj malo da se pomerite na gore. Ajde da se pomerimo u vodu. Ajde, ne u vodu, na gore, na suvo. Dobro, dovoljno je. Evo pogledajte sad recimo trak dokle je bila voda, pa sad ti vidi... I pogledajte dotle, do kiša. Sve je to bila voda? Sve. Pa pogledaj šta je nosila, pogledaj ovo kamenje koliko. Pa dole je bilo i veće. A? Pa i veće stene su bile dole. Bile? Ovo je za vas mnogo važno da se reši, vi komunicirate stalno? Pa non stop svaki dan, evo. Ujutru treba da se ide, ali evo svakaj čas rešit će se valjiti. Kaže mi cera da je kolona vozila čekala tu. Jeste, bili si od ozgo i od ozgo. Iz druge strane, naravno. Ko se nadao, niko se nije nadao. Pa dobro, ali ovih dana dosta kiše palo. Evo, ovo je sad bilo za sat i pol, koliko? Od ozgo. Ovako je kola oblaka i jedno sad se